Direktorka, dobar dan. Dobar dan, Nenade. Neka je sa srećom. Hvala lepo. Sigurno da ste čekali, da tako kažem, s nestrpljenjem da ovaj predivni objekat bude gotov, tako da ovo je sad malo i svečarska i radna atmosfera. Da. Kad se ulazi u novu kuću, onda je to neko posebno osjećanje. Da. Uselili smo se za prethodni vikend. Još uvek smo u fazi sređivanja prostora, prebacivanja naše dokumentacije, nije baš za javnost ovo što možete. Dobro, radna atmosfera, zašto da ne? Pozvaćemo sve vas i naše sugrađane da obiđu nas u ovom prostoru kada sve budemo završili i kada ovo bude uredno i bezbedno da se svi kreću. Inače, vreme je bilo da se preselimo. Ova zgrada je završena, polu nedovršena, ne znam kako da se izrazim, već neko vreme, ali eto, odluka je pala i sada smo ovde. Lepo izgleda, savremeno, čisto, na kraju kraju ulazite u novo, prema tome ovo će biti i prilika za novu energiju kada je u pitanju rad, je li tako? Tako je. Da. Jedva smo čekali da se najpre svi nađemo na jednom mestu. Mi smo do sada bili na nekoliko lokacija stručne službe gradske toplane. Sada smo svi ovde i najviše smo se radovali preseljenju na ovo mesto zbog efikasnijeg rada. E, to sam želio da vas pitam. Bili ste, da tako kažem, razbacani na više mesta. Sada je sve ovde i kompletna organizacija rada će biti mnogo bolje i brže. Tako je. A sve je to zbog pružanja kvalitetnih usluga našim korisnicima. I samo da napomenem, vrlo je važno, naša blagajna je ostala u okviru kompleksa Doma kulture. E, to sam htio da vas pitam, na starom mestu, tako da svi naši korisnici koji uslugu grejanja plaćaju na našoj blagajni i dalje to mogu da rade na istom mestu. Dobro, da podsjetimo, vi ste sami iz svojih sredstava finansirali, je li tako? Tako je. Ova investicija javnog preduzeća gradske toplane u prethodnom periodu je investirana u ovaj objekat koji još uvek nije potpuno završen, treba da se završi, ali za sada je moguće da budemo ovde, nedostaju još neke sitnice oko unutrašnjeg uređenja, ali to ćemo završiti što pre. Tehničke stvari, malo pre vidim, razgovarate telefonom, je li to sve završeno ili nije? Danas će nam biti završene fiksne linije, da možemo da komuniciramo sa korisnicima i našim poslovnim partnerima sa kojima inače komuniciramo na taj način. Inače, postoji obaveštenje na našem sajtu da i preko mobilnih telefona možemo da se čujemo sa korisnicima. Dobro, kao otprilike očekujete da sve bude baš onako, fit? Mi očekujemo. Sve zavisi od izvođača. Očekujemo da to bude što pre, u stvari ne očekujemo, mi intenzivno radimo na tome da što pre završimo ove prostorije kako bi bile u potpunoj funkciji. E sad, dajmo kažem onu ličnu kartu. Koja je kvadratura, koliko ima kancelarija, koliko ljudi će ovde raditi? Kvadratura ovog objekta je oko 400 kvadrata. Ovde su sada sve službe, i tehnička služba, i takozvani tarifni sistem, i finansijska služba, i pravna služba. Svi smo ovde na jednom mestu. Kancelarija ima dovoljno za sve. Da. Svi su raspoređeni optimalno. Tu je energana, tako da vam je sve pod rukom, da tako kažem. Da, sada smo svi na jednom mestu najzad, osim naših zaposlenih, koji se nalaze u bivšim kotlarnicama, tu su sada naše podstanice i zbog prirode posla, da, dobro, to je tako, oni da će nastaviti da rade tako. Dobro. Neka vam je sa srećom, o svim drugim stvarima, kad budete sve sredili, onda ćemo razgovarati. Pozvaćemo vas. Da, dobro, neka je sa srećom. Hvala lepo, Nenade.